Gospodine Labus. Ah, pusti, gospodine Labus. Nisam tu, nema me. Poslao sam svoj hologram, pa njega maltretirajte. Znači, ja vas vidim, ali niste tu. Da li biste se možda malo nosili u p***u lepotri? Zar je gospodin Labus tu? Nije tu, ali ne pominjite to pred njim. Znam, on uopšte ne voli da neko pominje da on nije tu kada nije tu. Ljudi, nemojte da vam ponavljam, jer ću nekom tako rado da... Gospodine Labus, ja uopšte neću da govorim pred vama da niste tu, jer znam da niste tu. Jeste, nosite se u p***u lepu p***. Jest, nemojte stvarno pred njim da kažete da nije tu, kad čovek nije tu. Da, jer on kada nije tu... Uopšte ne voli da neko pred njim kaže da nije tu. A mozak ništa, jel? Brava ko staklo, da. I lepo, boli vas. Gospodine Labus, ja nikada pred vama ne bih rekao da niste tu kada niste tu. Znate šta, vi ste stvarno idiot. Pa naravno da ne biste kad čovek nije tu. Hajde je tu, ne bi bilo lepo da pred njim kažemo da nije tu. Da, naročito ako pritom nije tu. Ljudi, ja jedva čekam da neko... Zašto se bre takmičite da to budete vi? Ali kako ja da znam da li ste vi tu ili niste tu? Kada ste tu, gospodine? Ma da se nosite bre u sto lepih idiotskih... Uspeli ste hologram da mi... Ko vas hologram u mozak kretenski da vas... Srećom, čovek nije bio tu. Ko zna kako bi tek teško podneo da je neko pred njim rekao da nije tu. Da, naročito ako bi bio tu.